Skupljen neki poklon. Kako ne? Evo. Pa evo ga, to je taj, zbog toga ima u poklon. Ma kada to? Jesi ti nešto pripremio? A evo, ja sam mu naručio, samo što je ovo fora. Ma ne, bre, pitam te nešto, ti treba da skockaš nešto, da, da bude 5 godina, si ti normalan, Slobo. A? Ništa. Mrtvo more. Ma, ne verujem. Ja se ponadala, mi večeras da slavimo. Ona kaže, kao, pa vidjet će. Slavite. A? Pa ne možemo bez tebe, alo, ti si akter. I ona. Da napravimo slavlje, da dođu tamburaši, muzika neka, torta. Opet venčanje. Šta? Opet napravimo venčanje. Pa, šta će, nema veze šta je. Slavlje, važno je slavlje, Slobo, bre. Ja ću budem kuš malo da se podigneš, nemoj da, barem se žrtvuj zarad za drugara. Ništa nisi pripremio. Jesam, vidjet ću čas. Šta? Poklon. Koji poklon? Kad otvore ovo... Je to iznenađenje. Pa neće večeras otvoriti to. Imate, to je... Ovo je za tek preko sutra. Sutra, odnosno sutra. To biće sa zakašnjenjem. Šta? Sa zakašnjenjem će dobiti poklon. Ja ne verujem. Brate, trebao si nešto da pripremiš i da nam bude svima lepo. Meni je do jaja. Ne, ona kaže 5 godina danas. Ja kažem, nemoguće, danas je 6. pa 5 meseci nam je danas, pa... Razumeš, ujedno sve da proslavimo, to bi bilo divno, Slobo, bre. Pa bilo bi. Što su tako bezvoljno? Bilo bi. Je. Ne verujem. 5 godina, je. Jer ako ti si pripremio neki poklon, možda ona tebi pripremila?